Drugi vikend u oktobru mesecu i u Topoli se održava tradicionalna oplednačka berba i sabor izvornog narodnog stvaralaštva. Ove godine jubilarna 60. oplednačka berba. Pa da je najavimo, trodnevna manifestacija. Tako je ova privredno-turistička i kulturna manifestacija privlači brojne posetioce, bude tu i oko 250-300 hiljada ljudi, kažu meštani, zavisi od vremena ove godine, na sreću, najavljuje se lepo vreme. To je ono što svi planiraju, da dođu za oplenačku berbu u Topolu iz Srbije, iz regiona, iz sveta i to sa svih kontinenta. Mi se nadamo da smo spremni, pripremili smo ono što je uobičajeno za ovakvu vrstu manifestacije, dakle tradicija na prvom mestu, ne menjamo ono što je dobro i tu atmosferu koja zaista i u odnosu na slične manifestacije u Srbiji privlači najviše ljudi, tako da nismo uzalud jedna od pet najposećenijih manifestacija u Srbiji. Ono što smo pripremili jeste već u petak, naravno, je svečano otvaranje, sve počinje pre podne dečijom predstavom i maskembalom, da i najmlađi uživaju iz našeg vrtića. Ali tu i dečja nedelja svakako. Tako je, i dečja nedelja, to je jedna od njihovih aktivnosti i deci uvek treba posvetiti pažnju, ostalom to ostavljamo i ovu manifestaciju njima u amanet. U 13 časova je svečano otvaranje oplenačke berbe u Karadžićevom gradu. Doći nam državni sekretar iz Ministarstva turizma, bit će tu i naš predsjednik opštine, brojne druge zvanice i gosti. Pre toga na Minskom trgu imamo još jednu binu gde će se smenjivati kulturno-umetnička društva, pevačke grupe, tako da će posetioci zaista moći da uživaju u pesmi, igri brojnih učesnika. Takođe i u subotu, koja je za mnoge udarni dan, imamo tokom čitavog prepodneva takođe kulturno-umetnička društva i koncerte na glavnoj bini na Vinskom trgu, a u 14 časova i 30 minuta počinje defile sa oplenca učesnika i ovogodišnjeg sabora izvornog narodnog stvaralaštva, gde su selektori i stručnjaci okupili najbolje sa sabora širom Srbije i oni će stići tako do Karađorđevog grada, gde će nastupiti brojni učesnici koji će nam prikazati svoje igračke, pevačke i instrumentalističke sposobnosti i umeća, sve u svrhu očuvanja tradicije i srpske folkloristike. Ono što treba da napomenem jeste da je u petak u 19 časova, malo smo izmenili termin jer su ipak sveže večeri, naš zaista izvanredni reprezentativni nacionalni ansambl Kolo imaće svoj koncert u petak u 19 časova na Vinskom trgu, a u subotu u 19 časova i 30 minuta je koncert Peđe Jovanovića. On ponovo privlači sve više pažnje i publike, pa se nadam da će i naši posetioci uživati u tome, a u nedelju u 19 časova je koncert grupe Van Gogh, dakle sve generacije će, verujem, doći da poslušaju ovu našu rock grupu. Naravno i u nedelju imamo brojne sadržaje, a da ne pričamo o izlagačima kojih očekujemo na našim ulicama, oko 250. To su proizvođači vina, biće grožđa, voća. Ispred naše gimnazije, odnosno srednje škole Kralj Petar I, sa svojom učeničkom zadrugom biće poljoprivredna izložba gde će oni prikazati proizvode. Tu su drugi brojni učesnici, sve gore do kapije na Oplencu. Biće mladog vina, grožđa kvalitetnog i ono što privlači mnoge, to su naravno specijaliteti šumadijski, šatre sa pečenjem, sa kiselim kupusom, sa tim sadržajima gde se čovek opusti, druži i provede. Naravno, nekako možemo da zaključimo, sve će biti u znaku vina i grožđa i ove godine. Tako je sve u znaku vina i grožđa. Topola i mi u turističkoj organizaciji promovišemo to, a opština Topola je inače okrenuta razvoju turizma.
mnoge su stvari već u toku, kao što je predstojeća rekonstrukcija Kraljevske vinarije, više od 1 milion evra je obezbeđeno za tu rekonstrukciju. Odmah nakon berbe počinje rekonstrukcija ulice Kneginje Zorke, ove vinske ulice, gde će upravo se održati i ta naša izložba. Tako da, eto, imat ćemo pešačku zonu uređenu za sledeći put. Nadamo se da će i ovde oko vizitorskog centra za bar par godina nići jedan trg za koji već imamo projekat. Tako da Topola sa Oplencem i zadužbinom Karađorđevića naravno je brend sama po sebi, ali da upotpunimo te sadržaje, da osmislimo neke nove turističke proizvode. A sada ono što je, dakle, u fokusu je oplenačka berba, pa dobrodošli u Topolu već ovog vikenda.